Gosti večerašnje emisije Šampanjaca Jasminom Anom su Tatjana Olujić, violinistkinja, Danilo Nikolić, književnik, Saša Simonović, književnik. Večeras sa vama, Jasmina, Ana. Dobro veče, dobro mi došli. Večeras imamo pravo jedno umetničko veče, pošto su svi troje moji gosti umetnici. I drago mi je da ste večeras ovde, da pijemo šampanjac i da pričamo o lepim stvarima. Skoro će sajam knjiga, svašta će nešto da se lepo događa. Da krenemo od Tanje. Tanja, tebe smo predstavili samo kao violinista, naravno ti radiš mnogo stvari, biografija ti je toliko bogata da to ja ne mogu da zapamtim, zaista. I možeš li da se predstaviš samo da kažeš gde sve radiš? Pa, radim na Fakultetu muzičke umetnosti kao profesor i na Privatnoj akademiji lepih umetnosti. Naravno, sviram koncerte, to mi još uvek sam jel na podijumu, to mi je ovako glavna, da kažem, jedna od glavnih okupacija. Inače sam bila profesor na muzičkoj akademiji u Belgiji, u Brislu. Bila sam takođe u Dominikanskoj republici, profesor u njihovom konzervatorijumu i koncertmajstor te dve godine. Pet godina sam živala u Belgiji, godinu dana u Švajcarskoj, dve u Južnoj Americi, tačnije u Santo Domingu i naravno uvek kući, svuda prođi, kući dođi. Svetska naša Tanja Olujić i tvoj suprug je, možda nije za ovu emisiju, ali zaista pilot, ili tako? Da. Međunarodnih kompanija. Pa jeste, on radi za stranu kompaniju, ne radi, nekad je bio u JAT-u, dok je to još nešto funkcionisalo, ali odavno već radi za tajvansku kompaniju, tako da je uglavnom i tu i tamo i svugde. Čast mi je zadovoljstvo da večeras ugostim mog starog druga, ne starog po godinama, nego po našem druženju, od pre 30, možda i 35 godina, Danila Nikolića, našeg čuvenog pisca, dobitnika Ninove nagrade 1999. godine za knjigu Fajrunt Grgetegu. I tako, Danilo, kako je? Zahvaljujem na pozivu da učestvujem. Ne znam šta da vam kažu. Za novi sajam izlazi nova knjiga, tako? I to jako lep naslov. Neočekivano sam napisao tu knjigu i to dosta brzo tokom ove protekle zime i proleća. Nisam mogao da odbijem poziv zadruge, jer je to jubilarno kolo. 120 godina će ovih dana biti Srpska književna zadruga od kad je osnovana. Ako hoćete nešto da kažem o sadržaju romana, daj roman. Može, može. To je roman koji se zove Spisak budućih pokojnika. Jako lep naziv. Evo, objasnit ću. Ovo bi kao hapšenja sada što su aktualno. Dok sam pisao, to je dosta mala, mala knjiga, kratak roman, imao sam u vidu jedno Andrićevo zapažanje koji kaže da dobar pisac uvek iznenadi čitaoca nečim poznatim. Tako da u ovoj knjizi gotovo sve je ono što mi, ne samo mi ovde, jel, u studiju, nego i narod zna, to je počelo otprilike onaj period, moram reći, kad smo bili izloženi jednom poniženju, lupanju šerpe i korita, to je bila jedna ovako stvarno. E, od tog momenta počinje roman i ide dalje ka našim danima sa svim mogućim gledanjima na ove ili one pojave. Dakle, malo je kritički nastrojen, nije nastrojen, ali kako da kažem. I s obzirom na moje godine i da dugo nisam ništa pisao, moram reći da sam malo se pribojavao kako će to biti prihvaćeno. Ali najnoviji
odjeci kazuju da nije tako loš. Kao i uvek. Sve što Danilo napišeš, od Kraljice zabave do Velike prazne reke, šta beše još od tvojih ovih poznatih? Kad sam se usudio da napišem roman, ja govorim sada i malo zbog onih koji nas slušaju, jel? Vi, Jasmina, to znate. Ja sam bio kao pripovedač cenjen među stručnim krugovima, da kažem. Imao sam jednu veliku pauzu. Objavio sam jednu malu knjigu 57. godine i do 70. i neke nisam pisao ništa. Onda sam se pojavio sa zbirkom pripovedaka Povratak u Metohiju i napisao roman Vlasnici bivše sreće. I odjednom su svi bili iznenađeni ko je ovaj, jer sam ušao onaj izbor 10 romana decenije. Da. Uvek imaš sjajne naslove. I kad su me pitali, upravo je bila televizija u starom protokolu, ja ne znam da li još radi taj protokol, ja sam se po običaju raspričao, ali samo još ovo da kažem. Naravno, ne žurimo nikad. Kad su me pitali kako se osjećate, da li ste očekivali da budete među 10 najbolje, ja kažem da je bio izbor pripovedaka knjiga, da nisam bi ja ušao, rekao, napravi skandal. A sada rekao, bez obzira što su rekli, bio je žiri od 11 članova, pa je rekao da redosled nije rangiranje, ali ja sam bio 9. na tom spisku. Rekao, ali vi znate ko nosi broj 9 u nacionalnoj reprezentaciji, Center for. Odlično. Znači, spisak budućih pokojnika na sajmu knjiga bit će na štandu Srpske književne zadruge. Da dodam objašnjenje naslova. Meni se jednog dana kao književnik obratio Institut za očuvanje nacionalnih vrednosti. I u poverljivom propratnom pismu je rečeno da je to evidencija budućih potencijalnih ljudi koji će imati spomen ploču. Pa sam ja tu njihovu evidenciju napravio kao spisak budućih pokojnika. Jer sam živio u 9 država, 7 gradova, 4 sela i 30 raznih ulica i stanova. 9 država. To je to. Znam da si rođen u Splitu, ali si posle u Metohiji. Dobro, nastavit ćemo posle. Saša Simonović je inače moj omiljeni pisac, zaista. Direktor kulturnog centra u Aranđelovcu. I ima jednu divnu knjigu koju ja mnogo volim. Kosovo, jedna ljubavna priča. Možeš samo da podigneš knjigu. Znači, to je jedna zaista fenomenalna priča o dvoje ljudi koje je zahvatio ovaj rat. I ona je otišla na Kosovo da radi za jednu međunarodnu organizaciju i tu su se nekako rastali. A on je otišao u rat. Je li tako, Saša? Pa jeste, obično rat napravi antagonizme i obično pravi taj jaz među ljudima i to nije ništa što je novo rečeno, ali ja bih se samo vratio upravo na naslov knjige koju je gospodin Nikolić upravo objavio, Spisak budućih pokojnika, i upravo moja prva pesma iz zbirke Pesma ljubavi i smrti, još nekim sitnicama, koja također ima malo, čini mi se, inspirativan naziv, koja je također objavila Srpska književna zadruga. Dakle, ta prva pesma govori o čoveku iz okolina Aranđelovca koji je odredio godinu kada će umreti. Zapravo, njemu se ukazalo da će umreti određene godine, on je podigao spomenik, na spomenik uklesao godinu kada će umreti. Međutim, prođe godina koju je on predvideo, on zdraviji nego ikada. I sad seljeni ga zadirkuju. Dobra ideja. Da, seljeni ga zadirkuju. Šta bi Tolin, pošto ga zovu Tolin, inače Starčević, kaže, ti promašio godinu. Kaže, bitno je šta piše na spomeniku. Što se mene tiče, ja sam već umro. Odlično. Tako da je to, eto. To je inače jedna od pesama u ovoj zbirci pesama koja ima neke interesantne priče. Dakle, pesme su u nekoj vrsti narativne forme o stvarima i pojavama koje se nama često čine vrlo značajnima, a zapravo se pokaže kroz te priče da sve nije to tako bitno i da smo svi deo neke opšte prolaznosti. Tako da, eto, to je meni jako draga zbirka i objavljena upravo povodno 120 godina Srpske književne zadruge, što je također... Znači, večeras je glavni lik Srpska književna zadruga. Jeste. A sad, što se tiče romana, pa ja sam se prilično raspisao poslednjih godina, pa sam objavio 5 romana. Prvi je bio Kosovo, jedna ljubavna priča i nekako on zaista jeste neka vrsta zaštitnog, da kažem, znaka mog pisanija i on je doživao 5 izdanja.
Svi ostali romani su također doživjeli više izdanja. Eto, čini mi se da nekako bez neke velike reklame i medijske pompe sam uspeo da kažem, da privučem jedan broj čitalaca. I ono što je najbitnije, da se ta izdanja iz godine u godinu ponavljaju, da to nisu knjige za jedno leto, već da se one, ta izdanja stalno ponavljaju i da uvek imam iznova neke nove čitalce, što je, eto, meni jako značajno. Pa dobro, dobro. A ovaj I Laku noć Nina ti je odličan roman. Tako, on je evo, treće izdanje, Ti se nad Bostrom četvrto izdanje. Tako da, eto, to je jako bitno. Ja se često šalim da su moje knjige jako popularne, iako nisam manekenka, niti neko lice poznato sa TV ekrana. Ako vidite sada te liste najčitanijih knjiga, vidjet će da su to mahom osobe ili pisci koji nemaju veze nešto mnogo sa pisanjem, tako da... Ali imaju s televizijom, jel? Ali imaju sad, pa u principu, ja sam pre izvrstnog vremena pročitao jedan članak u nekoj reviji da je jedna spisateljica koja je to poznata sa TV ekrana izjavila kako je se priprema za promociju svoje knjige i da je da će držati dijetu mjesec dana da bi se pojavila na promociji te knjige, što je meni bilo vrlo interesantno. Ovo je genijalno, i kad pomislim da je Čehov živ kojim čudom, imao bi zaista tema i inspiracije. Tako da, pa dobro, nekada je, recimo, bilo jako bitno da vi čitate knjigu i da apsolutno ne znate ko tu knjigu piše, recimo, čitate Stendala, Crveni crno, uopšte nemate predstavu kako izgleda taj čovjek, nego prosto možda pročitate biografiju. Danas se sve radi potpuno kontra, dakle, najbitnije je kako čovjek izgleda, pa ne morate ni čitati knjigu, dopašće vam se po izgledu. Ali promijenilo se vremena, mi je to sve jako simpatično, sve mi je to bilo interesantno, tako da prosto menjuju se vremena, menjuju se odnosi i u književnoj publici, meni se odnosi u pisanju, tako da prosto to je proces koji ide svojim tokom. Da. Dobro, ja ću te zamoliti da nam otvoriš šampanjac. Ti si ovdje ipak... Da se potrudim. Danilo nešto nije... Šampanjac nije tvoje piće, Danilo, je tako? Da. Stručnja. Samo da kamera ne snima kako radim. Da. Danilo, inače, provodi mnogo vremena na Dunavu, ti si čovek reke, tako? Da, da. Tako je nastavi tvoj roman Velika prazna reka. I koliko ti daje inspiracije taj Dunav? Tu Krčedinu? Krčedin ili? Krčedin, to je od Krčedina, naravno, sela 3 km dizove padine. Bravo, bravo. Da, nisam više hrabar, kako sam poskočio od pucnja. Ti si skoro, na jednoj knjizi piše živi u Krčedinu, što nije naravno bilo tačno, ali... Da, pazi da već novi. Pa ja se malo pravim važno, pa kažem, nisam prevođen na jedan jezik, što i jeste tačno. Nisam stvarno nisi? Ne, vidim, mnogo su prevođeni. A drugo i da živim najviše tamo. Što se tiče pisanja sa mnom, tamo ne mogu da pišem ništa, sem neke beleške. Jer za pisanje ipak potrebna neka i samoća i neki osjećaj očaja. Ne može pisci, bez obzira koliko oni srećno žive, oni u dubini moraju biti nečim, nezadovoljni nečim, zbog nečega nesrećni, ali mi je taj Krčedin značio mnogo. Ako sam u Beogradu u službi sa prijateljima, nečim bio iznerviran, nekom pojavom u društvu, nekim partijskim, ne znam, u ono vreme, na onu jedinu partiju, mislim, onda sam tamo, odmah se smirio. Ja moram da se pohvalim da u ovoj tvojoj knjizi stoji jedno moje pismo iz Studenice od 95. godine. Mislim se družili, ja sam ti napisala jedno pismo. Možemo kasnije da ga pročitamo? Ja mislim da možemo. Ja mislim da se nismo tada poznavali, nego si poznao Lidiju. Kako se nismo poznavali? Lidiju. Pa Danilo, sećate da smo se družili pre 30 godina u Slavi sa neoromantičarima. Sve si zaboravio. Ja sam na jednom mestu rekao da se samo sebi čudim kako nekako. Ne znam u kojoj je to knjiži. Sa Stevom Rečkovićem, sa Slobodanom Rakitićem. Da, ali kažem, pominjući tebe. Da. Jer uglavnom je bilo muško društvo. Ponekad je... Ja sam tu i sa Ksenije Zečević pokojena, da. Eko, kako uopšte nisam obratio pažnju na tako šarmantni nekušaj. Da, da, da. Ali samo da se... Imam nekad sa to napisao, ne znam gdje sam. Samo da se ja dopunim, kada sam malo čas govorio o poznatim voditeljkama sa ekrana, Jasmina Ana je bila pre svega spisateljica, pa tek onda... Pa sad advokat, pa onda...
volimo jesti. Da, ajde, živjeli. Ja mislim, ne smem za umetnost. Da sam, mislim, ne smem da se mrdem u emisiji. Pa ovde, ovde nije fotografski aparat, pa onda... Prava umetnička priča, jer Tanja, ti si nedavno izgubila tvog dragog oca, koji je bio veliki slikar, umetnik. Pa jeste, nažalost, on je za mene uvek nekako mlad, mada ovaj, treba uvek da smo svesni toga koliko smo u stvari prolazni i da se možda računa samo ono šta ostane za nama. On je bio jedan izuzetno talentovan, ali skroman čovek i ostavio je veliki broj radova iza sebe i eto u ovoj godini želim svakako, pošto je on nedavno otišao, ne mogu ni da kažem u stvari onu reč, želim da ostvarim jednu retrospektivnu njegovu memorijalnu u stvari izložbu i to će verovatno biti u parohijskom domu. Ćemo vidjeti na ekranu slike njegove. Da, kod hrama Svetog Save i ujedno će biti to i jedan koncert posvećen s njemu u isto vreme, da kažem, otvaranje. Otvaranje bi trebalo da obavi gospodin Kusovac, ja bi jedan memorialni koncert, kažem memorialni njemu, pošto je on kao mali počeo da uči violinu, jako je volao, bio je sa jako dobrim sluhom i nažalost nije nastavio, kaže bio je lenj i uvek krivi roditelji što ga nisu terali kao što i oni, moje majke, kao što su terali mene da vežbam, pošto već za dete da taj početak na violini dosta težak i treba biti stvarno uporan, mada oni u poznijim godinama uzimao violinu u ruke, baš zahvaljujući to izvanrednom sluhu, on je po sluhu mogao rad, mada nije imao neko dugo školovanje, on je mogao da uhvati razne melodije i eto taj koncert ću posvetiti njemu i izložbama, takođe sam u pregovorima, to bi trebalo da bude negde marta meseca realizovana na Banovom brdu galeriji 75, takođe to bi bila, jedna bi bila dakle memorialna njegova izložba, druga retrospektivna i tu ću jednim mini koncertom da propratim, tako da ovu godinu uglavnom želim da posvetim njemu, jer nekako osjećam... Tvoj otac se zove? On je Olujić, profesor, magistar Olujić, Milivoj je akademski slikar i ovaj umetnik, kažem, koji je iz ovog grada, koji je baš dao dosta sebe, ja nisam ni bila svesna, tako kad sam, ja sam ulazila ono, još i kao dete i kasnije u njegov atelje, ali nikad nisam znala koliko u stvari je vredan i koliko radi, tako kad je otišao sam ovaj, shvatila koliko je on stvarno bio vredan čovek, koliko nije bio agresivan u nekom medijskom smislu, koliko je istinski radio i volao taj posao, jel, koji radi, mada poslednjih 10 godina slabo je radio, je gubio vid, ali do tada je stvarno njegov atelje pun divnih slika koje ja zapravo nisam uvek videla i nekako osjećam pomalo i grižu savesti što nisam bila više posvećena njemu još dok je bio, da kažem, u toj formi radio, nekako sam je okupirana svojom karijerom, svojom porodicom, putovanjima i tek kad nešto izgubimo možda shvatimo koliko smo mogli ipak i više da pružimo, eto to je moj neki dug njemu, nažalost po skriptum, ali svakako će ovaj grad u kome je on najveći deo života je proveo i odrastao i studirao na Beogradskoj akademiji kod Suce Sokić, kod Gvozdenovića, kod naših velikana. Dakle, možda će prvi put, mnogo u stvari od njegovih dela će prvi put naš grad da upozna na ovim izložbama. Lepo. A kaži mi, da li si imala nasledila tog slikarskog dara? Jesam, iskreno rečeno. Tu je uvek bila neka lomljava, pošto je moja majka bila muzički pedagog, a otac slikar. Uvek je tu bila borba između njih, jer sam naravno imala i tog slikarskog talenta, ali mama je vukla na ovaj, muzičku stranu, ona mi je dala violinu u 4. godini, pošto sam jednog dečaka bila na nekom djatku koncertu da svira. Kao borba. Ne, prvo sam ja htela violinu, ali onda sam odmah videvši kako je to škrip i kako je to jako teško, htela da odbacim, ali mama je bila uporna i ovaj, zahvaljujući njoj, kažem, ovaj, sviram, ali inače sam i u Belgiji, kad sam bila na specijalizaciji, ovaj, čak upisala njihov vozar i jedno godinu danas
sam išla na njihovu likovnu akademiju, dosta me to vuklo i privlačilo, ali ipak je prevladala, da kažem, muzika. Danas nema mnogo Leonarda da Vinci. To je ovaj, čovjek mora da nađe neki svoj put da se opredeli. To je kod mene pedagogija i, da kažem, podijum, koncerti, tako da sam u tom smeru, a vrlo retko nešto da uzem da crtam, to je već nešto ono što je bilo. Mada u toj, znam po priči oca da sam u nekoj još kao beba da bi me smirio, on mi je davao boje, sam šarala onako, sklapala boje, on je to uramljivao, onda je došao njegov jedan prijatelj, kolega i kaže, jao, Joloviću, kaže, baš me raduje, prešao si u totalnu avangardu. To su bilo neke abstrakcije onako, tako da od godinu dana, tako da to me je prijatno iznenadilo da moj otac čak to čuva negde u ateljeu kad sam bila kod njega nedavno, našla sam da je on to sačuvao, moje te radove od godinu dana. Lepo. Saša, ti si uglavnom prozni pisac, je li ovo nešto novo što si sad poeziju pišeš? Pa jeste, to je zapravo jedno vrlo interesantno iskustvo i eto, započela pisanjem te pesme čije sam Siže malo čas ispričao i eto, desilo se da sam pisao 30 pesama i dao gospodinu Lakićeviću to pogleda. Njima se to jako dopalo i odlučili su da tu knjigu objave, zapravo tu zbirku pesama. I sada kada napravim komparaciju pisati, moram reći da je ipak poeziju mnogo teže pisati. Tu morate voditi računa o svakoj reči. A ja bih rekla da je lakše poeziju pisati, sudeći po crnogorskim književnicima koji su uglavnom vrlo retko ima proznih pisaca kod njih. Ste primetili to? Da, to je deo tradicije, vjerojatno da to oni dobiju rođenjem taj duh. Ali prosto, lično mislim da je teže, jer morate voditi računa o svakoj reči. A u prozi možete malo da se rasplinete, čak i da pogrešite, pa će vam se oprostiti na sljedećoj strani. Dobro, ali je teže napisati roman, pošteno nego pesmu. Fizički da. Fizički to jeste zahtevan posao koji iziskuje zaista jedan period predanosti, boga mi, i mukotrpnog rada. Da nam pročitaš jednu pesmu pa da vidimo da li da nastaviš da pišeš prozu ili poeziju. A nisam baš najsjajniji u čitanju. Ajde, pročitaj jednu. Nema veze. Kako znaš? Nisam. Ne mori prozu. Da. Da, da, da. Pa ajde ovoj. Sad sam nepripremljen, nisi me baš. Nema problema, sad čekat ćemo mi. Život je dugačak, što jedan kaže jedan moj drug. Dobro, ajde, ovo je recimo interesantno. O izvesnom popu Radenku iz teme, također Šumadija, koji kaže sledeće. Za moga veka i službe Božije svega sam se nagledao, ali mi najviše u sećanju ostanu spomenici na groblju. Oni su jedini beleg da je neko bivstvovao na ovoj kugli zemaljskoj. A svakakvih ima. Jedan napravio kućicu, uneo nameštaj, frižider, šporet, televizor i krevet, da u pokoju ima svaki komfor. Neki Romi u Bukoviku napravili spomenik. Muž sedi, a žena mu donosi kafu na tacni. Da se bolje ne zagledaš, pomislio bi da su živi. A na jednom groblju opet česma na ulazu, da narod okrepi dušu. Na mermernoj ploči ispisan tekst "Kako si", samo to. Ali ovo da vam ispričam, nećete verovati. U jednom selu u Šumadiji je ugledan spomenik. Ništa nije uklesano, ni prezime porodice, ni godine rođenja, ni godine smrti. Počeo mrak da pada, veter nanosi snežne iskljuvke. Prođe me neka jeza i ja sam čovjek od krvi i mesa, nije mi svejedno. Jesam sve što na lice, ali plašim se smrti. Iako se celog života spremam za onaj drugi, bolji svet. Primaknem se spomeniku, protrljam oči da bolje vidim, nećete verovati. Umjesto fotografije preminulog, ugledam ogledalo. Dobro, dobro. Samo ja bih rekla da je to proza. Odlično. Dakle, jeste poezija u narativnoj formi. Da, da, da. Snima tu i ljubavnih pesama, ali su u principu to interesantne priče interesantnih ljudi iz okoline Šumadije. Šumadije i okoline, dakle. Pa lepo. Saša, šta priprema kulturni centar u Aranđelovcu? Kako idu? Ti si već mnogo godina direktor tamo. Pa dobro, 4 godine nisam. Su više dugo, valjda, da još mi nisu oterali. Pa dobro, borimo se, znate kako, kulturni centri, da kažem, u unutrašnjosti, uslovno rečeno, su susreću sa problemima finansijske prirode, pre svega. Neko mi se čini ipak da se, kada se govori o kulturi, najviše ulaže u Beograd i beogradske prigradske opštine, što, naravno,
kod mene izaziva zadovoljstvo i činjenica da se ulažu u kulturu u glavnom gradu. Međutim, mislim da mora ipak malo da se bude ravnopravni u toj raspodeli. Ako pogledamo Mađarsku, vi ćete vidjeti da tamo, recimo, Budimpešta nije centar kulturnih dešavanja. Već su oni to vrlo pametnom politikom, da kažem, razvodnili tu kulturnu politiku i onda su napravili nekoliko vrlo jakih centara, kulturnih centara u samoj Mađarskoj, jer to na najbolji način promoviše državu i ukupnu kulturu i zapravo ukupan razvitak države. Što mislim da mora da se povede računa i to je eto, neka stalna borba sa pre svega finansijskim sredstvima da bi kulturni centar mogao da ima kvalitetan sadržajan program. Ono što mi radimo u Aranđelovcu, to je pre svega ta smotra umetnosti Mermer iz Vuci, koja će pa za godinu dve imati 50 godina postojanja rada. Najznačajnije imena svetske umetnosti su, dakle, i kada se govori o vajarstvu, i kada se govori o keramici, i kada se govori o književnosti, muzičkoj umetnosti, dakle, prodefilovali kroz Aranđelovac. Ali mi kao kulturni centar radimo još čitav niz manifestacija, pre svega pozorišni festival, zatim festival knjigi i tako dalje. Dakle, to je jedna permanentna borba, pokušaj da ono što se može kvalitetno vidjeti u Beogradu i građani manje gradova, manje sredina mogu također konzumirati. Da li misliš da je živjeti u Beogradu mnogo velika prednost kad je u pitanju, recimo, književno delo tvoje, predstavljanje svog književnog dela? Pa svakako da je jednostavnije, zapravo pristup i medijima i svim institucijama koje prate, dakle, ne samo književno, nego i umetnički rad, tako da jeste jednostavnije, ali eto, prosto. Pa malo ima pisaca koji su ostali, recimo Radovan Beli Marković koji živi u Lajkovcu. U Lajkovcu, da. Ne znam, Goran Petrović više ne živi u Kraljevu, već neko godine tu. Pa evo, ja ću na neki način biti promoter Aranđelovca, nekada je Aranđelovac bio mondensko izlazište Beograđana, dakle oni su, kada bi... Mogli da se umešam. Kako ne? Postoji već nekoliko centara, to je Kraljevo, ako sam razumio, i Niš kao kulturni, kao ovaj. I imaju, da ne govorimo, malom Lajkovcu koga predstavlja, jel? Jeste, tako je, tako. I to vrlo ozbiljni. Valjevo, kulturni centar Valjeva. Ozbiljni pisci i slikar i tako. Ali to jeste, postoje tako, tako. Ali to je permanentna borba. I još uvijek ta ipak neravnopravnost u raspodjeljivanju sredstava, to stoji. Ali zaista postoje kulturni centri koji jako dobro rade. To je ništa koje, recimo, koji ima jazz festival Nišvil, koji je već prerastao jednu svetsku, da kažem, atrakciju. I tako dalje, da ne nabrajam. Eto. Znam se. A Danilo, možemo li se sjetiti onog vremena kada su se u hotelu Slavije skupili neoromantičari? Od Stevana Reičkovića do koje beše dolazio Rajko Petrov Nogo, pa Slobodan Đakitić, pa ne znam, Miodrag Bulatović. Opa, Skender Kulenović. Da. Savić. Milisav Savić, da. Tiodor Rosić. I ovaj Tiodor Rosić. Povremeno su dolazili. Branan Šipanović. Branan Šipanović je dolazio povremeno. Branan Šipanović je dolazio povremeno. Da, da. Evo manje. Dobro, ali ponekad je. Ono vreme manje. Mladen Markov, jel? Mladen Markov, da. Onda Antonije Isaković je ponekad sraćao. Ovaj. Ja sam, ovih dana sam se, bio je povod da se raspitao, pošto sam odgovarao na pitanje o druženju pisaca nekad. Svakog ponedeljka. Kod nas tada nije bilo, bilo je među nama nagrađenih, književno visoko ocenjenih, i ja sam recimo bio jedan ko nije imao ni nagradu ni ništa, ali to nije izazivalo nikakve neke sukobe za zavisti. Nije bio najvažniji organ sujeta onda. Da. I sad ja pitan kako ovi mladi, kaže, pa tu i tamo prave neke male grupe, ali to nije kao mi, sedeli do pola noći i najmanje se pričalo o književnosti. A bilo je zanimljivih ljudi koje si mogao slušati satima, jel? Skender nam je... Dolazio je Dragutin Gostuški, recimo, veliki muzički. Da, sjajan govornik. Opasni Dragutin, čuli ste. Da, dolazio je sjajna Ksenija Zečević, mislim, koja je bila onako... To su bili ti divni dani, stara prijateljstva. I čini mi se, ako da završim time, nekako u tim poznijim godinama su ta prijateljstva drugčija, bolja, mekša, dublja, nego u mladosti, jel? Da, ali to su ona prijateljstva koja su započela u mladosti, zapravo.
Ja se sećam, to je za mene bilo nešto najdivnije, ja sam studirala tada prava, bila sam studentinja i ja sam svakog ponedeljka večer, sad idem u diskoteke, ja sam išla gore na prvi sprat Slavije i sedela sa vama. Mislim, to je bilo neverovatno. Jedina od mlađih je tada bila, mislim, Ksenija Zečević, kažem. I svake večeri tu su bili zaista genijalci. Uvijek je bio neko od intelektualne elite, ne znam kako bi rekao drugačije. Ali ta razlika između mlađe i starije garde književnika, pošto sam ja i direktor kulturnog centra... Da dodam, nisu uvek svi bili pisci u tom krugu. Ne, nisu, ali su bili, recimo, Dragutin Gustuški, pa je Otašević, da. Koji je beskrajno bio duhovit. Da. U ta vremena je bio poznat i nikad se nije otkrilo poznat dugo godina B. Traven. Ali niko nije, nikad se nije otkrilo čiji je to pseudonim. Taj Otašević jedno večer nastupi tišina, kaže, ljudi, ne mogu više da izdržim, ja sam B. Traven. I tako tako. I onda, naravno, veselo društvo. Onda je bio jedno večer, samo toga se setila, sedeli smo onako veliko društvo i bio je neki čovjek koga nisam znala ko je. I ja kažem Stevanu Radičkoviću, Bože Stevo, što večeras nešto izgledaš loše, isti si kao ona tvoja statua, bista. Pošto ja strašno mrazim biste, inače. Međutim, taj čovek koji je tu sedao je bio Aleksandar Zarin, koji je radio Stevinu bistu. I to je bilo strašno. I čovek izbeče se onako na mene i kaže, pa na koga će da liči nego na sebe. Da, ovo sam započeo. Dakle, kao direktor kulturnog centra, kad ugovaram književne večeri, i stara garda se obično interesuje pisaca oko tehničkih detalja, kako da dođe do Aranđelovca ili kako će ići knjižno veče, a mlađi je obično prvo pitanje koliki je honorar. Da, to je različno. Tako da se tu može napraviti distinkciju. A u starije garde niko ne vozi. To je posebna vrsta ljudi, muškaraca koji ne voze kola. Oni misle da treba neko da ih vozi. Znate, da ih vozi. Je li tako, Danilo? Ja sam se nešto zanao u vezi sa honorarima. Čisto honorarim, više ne znam za sebe. Dobre. Nije, zove me nedavno iz Novog Sada, pre godinu dana, Đorđo Sladoje. Aha, znam. E pa sad on zna da ja, teško mi je više i da putujem i da idem, držim se ja dobro za moje godine. I rekao, nemoj, molim, ma kaže, daj da te malo afirmišemo, potpuno si nepoznat i tako dalje. I otišli smo dvojica, trojica. I kao zaboravio je da uzme žiro račun, javlja mi se sutra neko, ja mu izdiktiram žiro račun i da neki honorar od koga sam za malo pao u nesvest. U ovo vreme, jel, ne mogu da kažem i nije ni važno. U kom smislu ste pali u nesvest? Veliki, ogroman. Da, ko može da je stvarno. Zato se zbuni. Pa ne, ja sada... Ja 10 godina ili priča, ili komentar, ili odlomak, ili nešto, dovostima ni dinara nisam dao. Ne mogu da veram. Sram ih bilo. Da. Ne moramo, to ćemo izbrisati. Ne, to ćemo izbrisati. Nema brisanja. Nemojte da. A dobro, ali zašto da ne plate? Oni imaju par. Ja sam poslao poruku da ćemo proslaviti sada jubilej 10 godina i ništa. Oni misle da vama pare ne trebaju zbog toga. Ne trebate recept mlađih, odmah da pitate prvo koliki je ono, kako je rekao direktor. Onaj jedan pisac kaže, šalje vam žiro računa, poslaću vam naknadu rukopis. Odlično. Dobro, verovatno. Tanja, koga ti voliš od naših pisaca? Osim Danilo i Saše. Naročito ove i direktore da pitan kako su honorari. Pošto sam malo pretela da se umešam, pa onda nisam tela u sred rečenice. Baš me ovako lepe uspomene i koncerti vezuju za Aranđelovac u vreme kad su bili još koncerti u Kneževom dvoru. Tako, u starom zdanju. U starom zdanju, baš sam tela da pitam kako je sada... Taj hotel je ruina trenutno, međutim privatizacijom je taj hotel kupio vlasnik hotela Izvor, tako da očekujemo da će se valjda biti rekonstruisan. Žao mi je što onda toliko nije bilo popularno video to snimanje kad sam ja sam dosta davno tamo nastupala, još kad je onako bio raskošan i u punom sjaju jedna prelepa, tako mi je ostalo u sećanju dvorana sa tim divnim lusterima onako baroknim i
Znam da je, baš sam čitala komentar od istoričara umetnosti muzičke, da kažem, Gordane Krajačić, ona je kod vas boravila i pratila, da, ona je pratila baš mermer i zvuke, ali zanima me, je li ima baš zastupljenih i klasičnih muzičara, ali dosta se orijentisalo na neku... Da, da, da. Pa ove godine smo otvorio Stefan Milenković. Stefan Milenković je baš lepo, da. A od sljedeće godine će Tanja Olović. Sljedeće godine može i Tanja Olović. Ako bude istakla da sam ja njen omiljen književnik, recimo. Da, kako da ne. Naravno, prvo da pokupim sve knjižnice. Ima jedna knjižnica što je promašila put. Jednom pozvali su iz kulturnog centra i ona... Ona se slučajno zove Jasmina Ana, da. Pošto je plavuša promašila put i otišla negde za Jagodinu. Onda znam i Milka Stojanović i pokojni Saramandić često kod vas su nastupali tamo nevezano... Da, zato što je... A inače, Milka Stojanović je u divnu monografiju treba sad da objavi na sajmu knjiga i baš sa našom zajedničkom klaviriskinjom Darinkom Paunović dogovaramo da nastupimo na toj promociji knjige. A Tanja, kada ćeš ti da pišeš neku knjigu? Pa, svi nešto pišu. Samo ti nemaš knjigu. Samo ja nikako da sedem, pa ja mislim kad odem u penziju da toliko toga bi imalo da kažem, obzirom da prolazim ovu našu malu zemaljsku kuglu više puta godišnje, imala bi što da kažem, ali nemam iskreno rečeno nikad vremena. Umetnici nikad ne idu u penziju, nikad izu penziju. Ne, bar kad odem na fakultetu u penziju, to mislim, kad prestanem da predajem, ali inače ja kako ne verujem mnogo u te horoskope i takve stvari, ali mislim da su mi tamo ovako pronašli u više puta da imam, da kažem, više spisateljske talente nego muzičke, što me je potpuno tako bilo upojem, rekao čekaj, tek ću sad da se odok sednem. Da, sad stvarno, mislim, sad svi imaju knjige. Jeste, da, ali nisam nešto stvarno, ne momentalno tolike velike ambicije u vezi toga, mada evo sad apropo tog pitanja, ja sam mom dedi, inače, koji je pisao neke memoare, pa onda nije mogao da u neko doba piše, onda sam ja to beležila, pošto je moj deda, inače, po maminoj liniji Rus, on je ruski emigrant iz San Peterburga došli, ja sam dakle po majci Ruskinja, pošto su oboje... Plemenitog roda, je tako? Plemenitog roda, da. Tako da sam ja to pažljivo, sve na ruskom je napisano, mislim to samo ovako uspud da kažem, to mi je maternji jezik kojim vladam kao i srpskim. I ja sam to marljivo mom dadi sve beležila, čak mi je dada nabavio rusku biomašinu svoje vremeno, pa sam čak i kuckala na njoj, tako da to postoji ovako čitava hrpa tih njegovih memoara od dolaska iz San Peterburga, pa preko Afrike i tako dalje do ovde, tako da ko zna, neće baš biti možda pisac, ali onako usputni pisac, interpretator priča moga dede. Izvinite, u rukopisu stoji? Ima u rukopisu, ima u kuca. Nije objavljeno. Pa to treba objaviti, to ne treba obraditi. Treba, da. To je jako zanimljivo, to je celo jedno doba. Da, jest. To je bilo interesantno. Ja sam, kažem, isto to pisala zajedno sa dedom. On mi je diktirao nešto, on pisao, pa posle nije mogao, pa sam ja to preuzela i pisala, tako da je i u njegovom rukopisu i u mom rukopisu. Primer je ne, sasvim možda uspešan, ali primjer je kako ranjeni orao, kako nas zanima. Jako, jako. Ja sam imao nevolju ili čas da je poznajem. Jel da? Nije smeo niko da joj se javi u Beogradu. Jel? Zato što je davo, ona se i držala prkosno, šešir, neke haljine, cipeli i tako da. Inače, rođena sestra Stevana Jakovljevića, čuvenog pisa. A nisam to znala. Generacija mog oca je, kao što mi sada znamo, ne znam, Pavić ili nekog na pamet, ne znam koga od nas, tako je znala na pamet Stevana Jakovljevića Smena generacija i srpska trilogija. E, to je rođena sestra. Ni on nije smeo da se zauzme za nju. Jer je smatrali su je reakcionarko. Aha. A ja sam igrom slučaju u Peći kao učenik četvrtog razreda, izlazili su neke ilustracije beogradske. I sestra mog školka, druga to, i ja sam čitao Ranjeni orao tada.
Prema tome, ja sam kompletan muzej. Pokretni muzej sad imamo. Dobro, u to ime da nazvajemo za Danila. I za Danila. I ja ću morati više da se družim sa piscima, ne bi li se pomerili ti rukopisi. Moraš te rukopisi. To je vrlo, evo, ovo je ekskluzivno za ovu emisiju. Najbolje je bilo, ukoliko nije bolestan, jedan odličan novinar, bivši, stariji čovjek, bivši u smislu nije aktivan, neki novinar da toga napravi lepu knjigu. Kako ili ne? Dve. Da, da. A ovi... Jeste li ovo namjerno ovakve čaše? Pa ja odnosa ne mogu. Ja. Ne, važno ne snimate i ovo. Takvi su čaše za šampanje, da ne mogu šta ćemo. Dobro, Tanjin otac je slikar, a Danilova ćerka je književnica. Književnica Lidija Nikolić, sjajna jedna osoba koja fenomenalno i recituje i na televiziji je često gost sa svojim i dramama i dečjim pesmama. I napisala Lidija jednu pesmu, knjigu pesama u prozi koju ja jako mnogo volim, zove se Biti ničiji. Rekao sam joj. Biti ničiji, da. I napisala jednu knjigu za decu, Neću više da lažem. To je isto sjajan naslov. O, jeste, to je... Nešto sam ja hteo povodom. Ja često joj citiram. Vašeg nastupa ovde. Ja sam dugo verovao da nemam osjećaj za slikarstvo i za muziku. Međutim, ali te, kako se to zove, ta mala dela velikih majstora, počeo od Dvoržakove, Huborenske, pa ne znam. Da, pa minijature. Ja sam se bojao da ćeš me pitati, ja sam već bio ustreptao. A prvi put sam shvatio da osjećam slikarstvo, negde smo bili na nekom putovanju novinari Radio Beograda i svratili u Mileševu. Dolazimo mi i kaže ovaj iguman, da, gospod, ona vremena, gospodo, niste došli u povoljnom trenutku. Sav je hram u skelama. Sad taj koji je bio predvodnik naš, on kaže, ali pokazuje na mene, evo, nismo nikad bili, pa samo malo da uđemo. Ja uđem i ovako, svaka pora mi se naježi. Reko, ljudi, pa ovo je Beli anđeo, o kome je Svetislav Madić napisao basnoslovnu pesmu. Sa skela glas kaže, sad će autor pesme da siđe. Nije vada. Tada sam shvatio, toliko sebe taj Beli anđeo. A bio slučajno on, jer on je radio na freskama, jel? Zamislite koja je to lepa slučajnost. I vrlo često sada setim kad nešto pričam, rekao, to je njegov stih, da sam prastar i grešan kao Ticijan. Što je lepo, da. Kaže, da li umre mlad kao Đorđone, taj raški slikar, jel? Ili prastar i grešan kao Ticijan. Danilo, ko je tvoj omiljeni pesnik? Moj, ja? Branko Miljković. Još? Va. Steva Mišović, dobro. To se podrazumeva, Steva. Ali ovaj, mislio sam ovako, da, Stevo, pa znam i znao sam, radio sam na radiju posle Stevinog odlaska u prosvetu. Ja sam nasledio 10 minuta lirike, njegove zapise i tako dalje. I čitajući, ja sam do nedavno toliko znao poezija na pamet. Od Rakića, Dučića, Stevana, Rajičkovića, Miljkovića i ovaj... Crnjanski? Voli Crnjanski. To je kao, kad njegovu apoteozu pročitam, kao pred Belim anđelom da stane. A Mizeru? Šta kaže? Čašu pijanom banatu, puna žuči, otrovane krvi i smeha, rumen njena, rumenija mi od pričešća, a ruka mi drhti više nego da držim putir. Pogledajte kako izbegao on, sad zanatski, jel? Izbegao je da kaže kao da držim nego, više nego da držim putir. Ili rumenija mi, nije rumena mi je kao... A da ne govorimo o čemu ona govori, o sudbini našoj koja nas prati i dan danas. Da. Saša, koga ti voliš od pesnika? Pa, evo to, Miljković, recimo. Ko ti je neki književni uzor bio?
Pa iskreno trudio sam se da kad pišem ne razmišljam mnogo jer o delima koje sam pročitao i o piscima i o njihovom stilu, zato što postoji uvek ta opasnost da se ne prepliču te rečenice koje ste negde pročitali sa onima koje napišete, tako da se trudim da ne, ali klasike zapravo, mi smo mnogo, ja doduše pripadam mlađe generacije, ali se mnogo više čitalo ranije, mnogo više su klasici bili zastupljeni, tako da sad se ponovo vratim, ponovo čitam nešto što sam nekada čitao, jer čitanje u ranoj mladosti sada je nekako drugi osjećaj. Ti si još u ranoj mladosti, ajde. Hvala. Mada se ne bi složila. Pa kaže, Ršumović bio je gost jedan put u mojoj emisiji, kaže da se nada, da je siguran u stvari da maloletni kompjuter neće pobediti 1000 godina staru knjigu. Tako da će se dalje čitati, da je to sada ovo malo... Ta bitka je dobijena, jer isprazno vreme, da. Kompletno ovoj tehnologiji i tom napretku, prosto ipak je knjiga opstala. I postoji jedan broj onih koji čitaju knjigu na tabletu ili ne znam, preko laptopa i tako dalje, ali ipak osjećaj da uzmete knjigu, da osjetite taj miris papira i tako dalje, to je nešto što je nezamenljivo i mislim da to neće u skorije vreme prosto se iskoreniti i da će knjiga opstati, to je definitivno. To je moje mišljenje. Pa ja se nadam, da. Tanja, šta ti čitaš? Šta sanjaš i šta ti se događa, što bi rekao Ivo Andrić? Pa uglavnom, jako sam sad u poslednje vreme zaintrigirana ovim biografskim knjigama muzičara, naravno, da kažem i kompozitora i izvođača. Već sam, ne znam po koji put sada, ali svaki put mi nekako drugčije izgleda knjiga o Paganiniju. Naravno, pre sam imala jednu epohu da sam dosta volala da čitam živote slikara koji su strašno ovako interesantni. Mislim, bez obzira što nije vezano, da kažem, za moju toliko oblast, ali stvarno njihovi životi, ta neka dimenzija življenja u tom slikarskom svetu koji je, makoliko bio umetnički različit, dosta od muzičkog, mi smo, da kažem, pogotovo reproduktivci, bliži sportistima, znači trežimo jednom životu koji je uredni, koji zahteva i ispavanost, dok slikari su možda bliži nekim kompozitorima, oni su onako više uvek boemi i mada moj otac, recimo, uvek mora se vratim na njega, on nije bio uopšte boem, bio je jako vezan za porodicu, za mene kao jedinicu, dakle posvetio se vaspitanju isto mene i radio je dosta u svom ateljeu, znači nije bio čovek vezan za kafanu, dok plejada ovih slikara, počevši od Van Goga, Gogena, koji su sa tako interesantnim životima, naravno, privukli i filmski reprodukovani, da kažem, njihove te biografije, životi, Picasso i tako dalje. Mislim da su možda daleko koloritniji, interesantniji od života nekih muzičara. Naravno, mene privlači u tom nekom stručnom smislu ta literatura, jer uvek mogu da istražim nešto novo. I upravo sam, baš čitajući te biografije, došlo do jednog svog zaključka da je za izvođača klasične muzike daleko bolje da daje što manje sebe, da što više prodre u istinitost kompozitora i njegove misli, da je mnogo lakše interpretirati i dati sebe na podijumu, a daleko teže staviti se u onu misao šta je hteo i tražiti tu misao šta je hteo autor koji je možda umro pre 300 godina. Da, da kaže, da. Ja ću, si htio nešto, Saša, izvini. Pa, malo čas smo pričali da je knjiga opstala i sad ću vam samo ispričati kratko zašto je dobro da knjiga opstane. Naime, čuo sam priču od gospodina Matije Bećkovića, vrlo interesantna priča. Pre 20. godina Okto ih valjda objavi njegovu zbirku pesama na nekom posebnom papiru koji je vrlo kvalitetan i on sav ponosan ode u selo i odnese tu knjigu stricu da poklone se pohvali. Posle godinu dana, naravno, on se vrati da obiđe rodbinu i u Rovcima kaže, striku, ja si pročitao knjigu, kaže, striku, kako ti se dopala knjiga? I stricu onako, a on to očekuje da će dobiti pohvalu, kaže, odlična je knjiga, pušili smo cijelu zimu. Tako da, to je još jedan od razloga da knjiga opstane, jer će moći u tim redovima da se koristi. Ja imam drugčije iskustvo. Kažete. Moja majka je bila jedva pismena žena.
ja je zateknem da gleda na mađarskom emisiju mađarsku. Kaže, mama, pobogu, daj, kupit ću ti ono što njoj. Politikin zabavnik, kako se sve to zove, jel? Ovi, to su. Pa da čitaš, bre. Stajao se, kaže, je li vama bolje koji čita? Odlično. Što ste vi bolje što čita? Ja ću samo da vam, na samom smo kraju emisije. Imamo li vremena, ja? I mogu li da pročitam jedan bar delić od ovog pisma, jer stvarno sam ponosna što je moje pismo od 95. godine izašlo u Danilovoj knjizi Velika prazna reka. Pismo je čista literatura, ne bih hunao. Zato što je, ima malo epohe, jel? Da, bez obzira što je na njem. Evo ovako, volim vašu vedrinu, tako puno vazduha. Izvlačim se iz svog mraka dok čitam. Jednostavnost, otvorenost i obratno. Neću više da lažem, citiram Lidiju. Vi ste antipod jednom piscu od čijeg se besmislenih, agresivnih rečenica ježim. Biti pametan milom ili silom. Malo šta ima da kaže ko govori brdima, makar to bila brda metafora. Jer moj život nije toliko dugačak da slušam, čitam sve to. Nemam više vremena. Ovo je na neki način kao akcija negatorija. Govorim vam šta ne volim, da bih vam rekla šta volim. Dopada mi se kraljice zabave. Pravite dobra dela i remek dela u zagradi Lidija. Tako je retka ljubav na prvi pogled ili na prvi naslov. Biti ničiji, imati oca od istog tkanja. Svilen konac. A ja, preko dana sam daleko od sebe. A noću, strah me je. Kada biste znali koliko se bojim. Sakrila bih se u neko sklonište obloženo lišćem. Ježeva kućica je priča mog detinjstva. U Studenici se osjećam tako, skriveno od ljudi i od Boga. Pada prvi sneg. Pozdravljam vas i očekujem i dalje dobra dela i sjajne naslove. Sjajno. To je to. Sjajno. Pismo, ja se ne znam kako sam ga lepo popio. Lepo je pismo, stvarno, da. Lepo napisano. Bilo to vreme kad sam bila pametna. Jeste. Sad sam malo u ispraznosti ovog vremena. Sad si lepa i pametna. Da, da, da. Što kaže jedna naša koleginica, bili smo nekad mladi lepi, sad smo samo lepi. Tako. Pa dobro, mi smo, Tatjanu smo možda malo književno zapostavili, ali Tatjana, ne brinite, vi ćete biti književnik možda, mi nikada nećemo svirati violinu. To je sjajno. Ja sam htio da pružim dokaz da znam još na pamet jednog američkog crnca pesmu. Da, ajde. On se zove Fenton Johnson. Kažu u kratkoj biografiji da je jednog dana uzeo svoj banjo i otešao tih prostranstvima i kao da je se istopio, ne zna se, a kaže ovako, nosim u sebi muziku svog rodnog kraja, prihvatam banjo i pevam pesme o kolibi i njivi. U krčmi poslednja šansa, ja sam dobrodošao kao ljubičicu u martu, tamo uvek ima sitnine za mene od onih koji vole dobru muziku. Pa ipak, bojim se da sam promašan čovek. Sinoć mi jedna dama rekla da sam trubadur. A šta je to trubadur? Odlično, bravo. Da. To je stih vremena, jel? Šta da vam kažem, znači, poštovani gledalci, čitajte lepe knjige, dođite na sajam knjiga, slušajte divnu muziku Tanje Olujić. Na sajmu knjiga dođete posebno na izdavačku kuću Srpska knjižna zadruga, a možete, pošto i meni izašao novi roman, moramo da se pohvalim ovoj gužvi, Adrijanini muškarci, da dođete na Deretin štanc i tako vidimo se na sajmu. Hvala vam, bili ste divni gosti. Poštovani gledalci, laku noć. Hvala i vama.